Tuberkuloza. Molim? Propadam ispod desne plećke i noću se mnogo znojim. Što nemam tuberkulozu, majku mu? Šta lupaš? Kakva tuberkuloza? Najveći broj bodova po našem pravilniku od dodeli stanova donosi oboleli od tuberkuloze. Ma nemoj. Koliko? 15 po svakom obolelom članu domaćinstva. Ko jedno i po dete? Što mi to nisi rekao do sada? Što? Što mi nisi rekao zimus? Milutine, izlazi iz kupatila, već 2 sata se tuširaš hladnom vodom. Ostavi me na miru! Da ti uključim bojler. Ni za živu glavu. Voda mora bude potpuno lada. Srbi, Milutine, sad si pomodio. Otvorite vrata da bude još mesečno. Zatvori prozor, razbolećeš se. To je oču. Milutine, žalio si se da te boli glava, što ne odeš lekaru. Možda ti stvarno s glavom nešto nije u redu. Koso! Koso, probudi se! Šta? Milutin poludeo. Šta govoriš? Načisto poludeo. Sedi u frižideru. Gde sedi? U frižideru. Milutine, šta radiš u frižideru? Jel ti dobro? Hoću da dobijem tuberkulozu. Šta? Tuberkuloza donosi 50 bodova. Koso, da odvedem ja decu na selo. Šta je sa vama? Tuberkuloza. Molim? Probadam ispod desne plećke i noću se mnogo znojim. Stalno kašljem. Ja mislim da je tuberkuloza. Morate da smanjite pušenje. A nije pušenje u pitanju, nego kaverne. Nije vam ništa, čoveče. No, možete vi meni da date uverenje da je jednom tuberkulozu? A kasnije, kad je dobijem, ja ću da dođem kod vas da se uverite.